Da, što se tiče prekograničnih fondova, mi smo već nekoliko puta pokušali, sada smo uspeli, evo još jedan dokaz da se upornost isplati, da dobijemo novac za izgradnju terena sa veštačkom travom i on bi trebao da počne da se gradi takođe tokom sledeće godine. Verovatno već od januara će početi procedure vezane za javnu nabavku. Tu je naše učešće nešto veće s obzirom da je planiran samo teren sa veštačkom travom od projekta prekogranične saradnje, a mi smo dodali da uradimo i prateće objekte kao što je ograda, kao što su pomoćni objekti, kao što je rasveta, tako da ćemo na taj način zaokružiti infrastrukturu vezanu za, ajde tako kažem, fudbal. Pored ovih travnatih terena, teren sa veštačkom travom je veoma bitan zato što se on koristi 365 dana u godini, kada su velike kiše, kada su snegovi, koristi se teren sa veštačkom travom, štiti se ovaj teren sa prirodnom travom, jer i sami znamo da igrači u kopačkama zaista mogu da oštete prirodnu travu u ovakvim situacijama. Pored toga, ako stavimo rasvetu, ja se nadam da hoćemo, pomerit ćemo malo održavanje treninga u toku letnjih meseci prema večernjim terminima, kada je malo vreme prijatnije, tako da mislim da je taj teren sa veštačkom travom da će biti pun pogodak. A i tu je atletska staza, da ne zaboravimo, što je jako takođe važno. Da, nadam se da ćemo tu uklopiti i atletsku stazu, mada pravu atletsku stazu bi trebali da pravimo oko glavnog terena stadiona Radnički. To je možda neki projekat za budućnost, mada da podsjetim da smo se mi još odavno, davno sa predsednikom Atletskog saveza, tad je bio Slobodan Branković, dogovarali da od države uz pomoć Atletskog saveza dobijemo atletsku stazu. To će biti sigurno jedan od projekata za budućnost. Javna nabavka je otvorena, Kancelarija za javno ulaganja vrši kontrolu dokumentacije, da tako kažem, i ja se nadam da će u nekom propisanom zakonskom roku izvođač radova za te radove koji su predviđeni na bolnici biti izabran. Da podsjetim da je to pre svega energetska sanacija objekta, da očekujemo kroz drugu i treću fazu uređenje bolnice potpuno u unutrašnjosti, ali moram da kažem da ćemo mi kao lokalna samouprava biti obavezni da izdvojimo znatna sredstva za izradu projektne dokumentacije. To će trajati sigurno 2 do 3 godine, ali u ovoj prvoj fazi bolnica će kao zgrada izgledati mnogo, mnogo bolje, ko nova. Dakle, promenit će se stolarija, zaštitit će se fasada, uredit će se ravni krov, sklonit će se solarni paneli, sa ravnog krova bit će izmešteni na drugu lokaciju. Dakle, bit će, što se tiče energetske efikasnosti, bolnica urađena na propisani način, a mi ćemo pokušati da u narednom periodu, potrebno je preko 40 miliona dinara, to su ogromni novci, za projektnu dokumentaciju, za unutrašnje uređenje bolnice.